Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Triple Double Specijal. Srbija je u finalu svetskog prvenstva u košarci i o tome razgovaramo sa Duškom Savanovićem. Duško, dobar dan, dobro mi došao, kako si, ja Hvala, sam jako uzbuđena. Ja takođe, sjajno sam. Basketaši osvojili, idemo s lepim vestima, basketaši prvaci, Đoković u finalu i Srbija je u finalu svjetskog prvenstva, još jedino nisam dobio loto, sedmicu loto da mi dan bude još uobličeniji, ali sve ostalo je. Penalo. Neka donesu zlato i ne treba nas to je to, dovoljno, da, dovoljno, samo to, budemo skromni. Finale, možemo da kažemo da to možda i nismo očekivali. Ti i ja možda jesmo, ali generalno nacija nije. Znamo da su se suočavali momci sa pritiskom, sa tim pitanjima gde su po znacima navoda, ne po znacima navoda, najbolji košarkaš na svetu i ostali, ostale zvezde. Šta mi sada možemo da kažemo? Finale, igramo za zlato, za svetski tron, stvarno smo zemlja košarka. Jesmo, da zaslužili smo ga, zaista smo zaslužili. Možda nismo po imenima, po nekim, da kažemo, prethodnom sledu događaja, znaš što je bilo kroz pripremni period i kroz sva ta okupljanja i tu paradu što je bilo, što i sama kažeš ko je došao, ko nije došao. Možda nismo bili viđeni u tim finalima, polufinalima, ali sigurno igrama, odnosom pre prezentaciji, raspodelom uloga i dobrim prepoznavanjem svako svoje igre, stvarno smo zaslužili da budemo u finalu, jer gradili smo igru, nije baš počelo, počelo je nerealno, nekim igrama kroz grupe što smo pričali o tome da nije baš objektivno da pobeđujemo po 30 razlike, kako su najviše čvrste utakmice jake, malo smo videli pravu sliku u nama, gradili se i došli i izgradili se do finala. Tako da ti i ja jesmo bili pravu, da, dođemo do finala, ostalo kako bude, jel? Ništa, pre nego što mi nastavimo naš razgovor, da uključimo mog kolegu Bojana Vinulovića koji se nalazi u Manili, čeka to finale koliko i mi. Bojane, jel se čujemo? Dobar dan. Čujemo se, dobar dan, kako ste? Mi, sjajno, a moje pitanje je kako si ti? Odlično, bili smo na jutrošnjem treningu Orlova, bila je vrhunska atmosfera, jedini možda mali problem je što ove nove lopte za finale se baš ne sviđaju igračima, pretpostavljam da i Nemcima slična situacija, FIBA je eto napravila neku ideju da reklamira novu loptu sa kojom su igrači radili tek juče. Juče i danas su imali po jedan trening šuterski sa njom, teža je malo drugačije, glomaznija je islikana svim mogućim bojama, pa nisu nešto oduševljeni time, ali videli smo i da je dvojnik Duška Savanović je namestio ruku, pa se nadamo da će on biti X-faktor. Bojane, to sam bio ja, nije bio dvojnik. Jedno tehničko pitanje kad si pomenuo lopte, je li ima zaista... imaš li saznanja, je li to zaista promjena u kvalitetu težini lopte ili je samo print, štampa i drugi izgled spoljašnji? Ili stvarno ima razlike u lopti? Da, čini mi se da nije samo estetska jer vidim i po šutu koji igra, po njihovim reakcijama i po onome što smo čuli od igrača, da to nije samo estetika, ali vidjet ćemo i večeras, nismo imali ni prilike da ih pitamo, pa kada se završi utakmica, nadam se povoljno, čućemo i taj komentar, ali svakako šta god da je u pitanju, sama odluka FIBA je bizarna. Posebno je interesantno što su oni tu loptu promovisali pre 5 dana, ali sami igrači nisu za to znali, samo su dobili te lopte juče i sa njima su počeli da rade. Ja mislim da smo mi jači od tih novih lopti, pa ništa, da te pitam kakva su sada tvoje očekivanja, prognoze? Jel osvajamo? Moje očekivanja su da dobijemo sa oko 10 razlike. Čini mi se da je Svetislav Pešić više nego iko pratio Nemce. Ne znam da li ste zapamtili, ali se posle druge utakmice u grupi, kada smo pitali selektora da li je stigao da ih prati neke druge utakmice, rekao je da je samo malo pratio Nemce i to je to. Ja mislim da je Pešić od početka pratio Nemce, znamo koliko je i vezan za njih i da dobro čeka u apsolutno svim aspektima igre. Bojan, imamo... I mislim da je naša odbrana već pokazala da može sve da postigne i da Nemci nisu imali još ovakvu utakmicu kakvu će imati sa Srbijom. Imamo podršku velikog broja naših ljudi, čini mi se. Ja sam dobio i privatno poruke i čuo se sa nekim kolegama sportistima i s nekim mojim bivšim saigračima. Čini mi se da dosta ljudi, bar što je Srba ili s ovih prostora, bit će gledat će utakmicu u finalu i generalno prati zadnje posljednje 2-3 utakmice. Kakav ti je utisak, hoće biti puna hala? Mislim, jeste finale, ali verovatno znaš kako bije glas za Filipine, to jest i za generalno te krajeve, ako njihova zemlja ne igra u finalu, da nema nikoga.
da oni bar neće pratiti. Da li će, kako se predviđaš, biti puna hala ili ima ljudi, ali pratite uživo? Naši ljudi su učinili sve što je moguće da dođu. Niko je potrebno vremena da se završi viza. Uspjeli da dobiju vizu za sat i po dva, zato što su ljudi iz konzulata Filipina u Srbiji, stvarno nerealno da ljudi pređu 25 sati puta, da stignu makar na deo utakmice. Neki će doputovati sada pred ovaj meč. Mnogo je ljudi iz Australije, ima ljudi koji rade u Kini, dosta je ljudi iz Srbije došlo. Hvala Bojanu, vidimo se valjda utorak ovdje u studiju sa Zlatom. Naravno, očekujemo njega i da pozajmi trofej, da odradimo emisiju s trofejem. Pošteno. Skromno. Gdje ćemo, dakle ćemo mi sada krenemo? Ja sam u fazonu, šta ćemo mi sada analiziramo, čovječe, ljudi su u finalu. Dajte da se radujemo, pa kakav tako god ishod bio, nadam se da će biti to zlato o kojem govorimo. Ali eto, pomenuo je Bojan da je selektor pratio Nemce i znamo i istoriju njegovu sa nemačkom reprezentacijom, pa me zanima kako ti to gledaš. Jesmo li mi u prednosti pošto imamo selektora koji je to? Ne, nema to veze, čovjek je radio s njima, on je osvojio, ljudi povezuju, ali osvojio sa Nemcima također titulu, ali pre 30 godina, 93. godine. Tako da ta generacija s kojim je on osvojio su njegovi vršnjaci. Tako da tu nema ni blizu da on taj deo prati, zato što je dugo vezan za Nemačku. On sebe smatra Nemcem, jel? Tako se izdeklariše čovjek. Živi na toj relaciji Nemačka-Srbija. Verovatno iz tog razloga i pratio je, to jest i vodio je nemački klub najduže pored Albe i naravno Bayern Minhena. Dugo je zastupljen bio u Nemačkoj, tako da prirodno toko stvari zna puno o tim igračima i o svakom igraču po nešto. Nije se on upoznao s njima kroz prvenstvo sada tekuće, nego poznajem ceo genezu, ceo istorijat. Da li to može biti prednost? Pa neki detalj da ili ne, ali mislim da to takve sitnice ne odlučuju pobednika u finalu. Znači nije to baš toliko da će doneti prevagu, da mi pobedimo, zato što on zna krvnu grupu opsta ili ne znam šta, ili rođenog brata od ovoga, nema veze s tim, tako da je verovatno su drugi neke stvari koje individualna priprema, taktika, mnogo drugih stvari, energija, volja, želja, početak utakmice sam, to je nešto što će prevagnuti samo utakmici. Hajde malo da se vratimo, malo eto, da prokomentarišemo ipak to polufinale protiv Kanade, na kraju 95-86, kako si video ti tu utakmicu? Mi u redakciju koju smo gledali i radili bili smo prilično onako euforični i mogu da kažem da smo očekivali pobedu, eto reći ću. Skromno. Skromno. Eto, šta ti kažeš, kakvi su tvoji prvi utisci bili? Ja sam, naravno, nadao se mnogo pobjede, nisam baš ubeđen bio, ne bi me ubedila ni ti, neko da mi kaže ćemo dobiti 15 razlika, da ćemo konstantno voditi. Kanada i dalje smatram jedna od najboljih ekipa prvenstva. Individualnim kvalitetom, ne toliko nekom obučenošću i timskom, da kažem, igrom zastupljenom previše. Ali toliko je njihov individualni kvalitet dolazi država da je to bilo prelepo zagledati sve ove utakmice, naravno. I bilo mi je baš lepo zagledati protiv Srbije kako su igrali, hvala im na tome što su izgubili 15 razlike. Mislio sam, strahovao sam jednim momentima, rano vojstvo nama nije strano, pokazivali smo to i protiv svih ekipa. Ali mi je onda prvi strah, najbitnije je početak utakmice i početak treće četvrtine. To je košarci, to su neke dve tačke gdje se najviše, da kažemo, lomi. Gdje treneri edukuju igrače da tako, kad si mlađi, naravno, na što se obraća pažnje. Tako da, početak drugog poluvremena je meni bio ono, ako pregrmimo ovo, zadržimo samo igru, samo da pregrmimo rezultatski, bilo bi to u redu. Tako da sam presrećan, video sam je neočekivano dobro za nas. Znači, pokazali smo da možemo i na tom nivou da igramo. Ne samo da smo to pokazali sebi, nego i ostali sad drugačije će nas gledati i znaš, došli smo do finala sad i Nemci ako nas skautiraju, bave se nama, čovječ, ovi su pregazili Kanađane, ovi su pregazili Litvance, tako da je to jedan sad okolnosti fascinantan, išlo naš korist, način igre kojim smo mi došli do pobjede, sistemski jako lepo, nije bilo neke puke sreće, nismo mi došli šutom preko celog terena, ušli u finale, nego jednom vrlo lepom, smišljenom, organizovanom igrom, tako da sam taj meč protiv Kanade, kažem ti, jako mi je drago što je njihova lepa košarka stala sa Srbijom protiv nas. I da kažem da smo mogli, evo iskreno s moje tačke, možda je pitanje za tebe, da li je da smo mogli da biramo ko da nam uđe, da odigramo finale, ono. Mi smo svi gledali,
Znaš, kao joj, maštaš da izbjegneš Francuze, Amerikance, možda Kanađane, Australiju, ajde. Mislim, mi smo sad, bukvalno smo izabrali reprezentaciju da smo mogli da poželimo da imamo Nemce u finalu. Tako. Ja ne znam da li je iko satvenom stvarno kocke se složene. Pa spekuliraš da su prilično nezgodna ekipa i videli smo, mislim, ne možemo, ekipa bez poraza na šampionatu. Jeste, dragi Ivo, ali svi to je, oni došli do finala. Znači, mora i da su dobri u nečemu, moramo negdje morali da... Morali smo da pobeđaju, negdje, da. Mora i oni negdje da su dobri. Ali kažemo, od svih tih ekipa, kad pričamo, znači po imence nazivamo ih koje po reprezentacijama, kao što smo ih komentali sa našu reprezentaciju, da smo se mnogo bavili istorijatom ko je došao, ko nije došao, odazvo se, nije odazvo, da je više fokus bio na to nego na igrače koji igraju, tako i ovdje. Više je fokus bio na timove koji imaju veće ime i neki istorijat, nego na trenutno stanje reprezentacija koje nastupaju i kako igraju. Niko nije očekivao, koliko sam videla i svjetski mediji i kako su to sve prenosili, očekivalo se Amerika-Kanada u finalu. Pa, da, i sad su došle, da, dve evropske ekipe, Srbija, Nemačka. Veliki pozdrav za FIBA-u. Tako je. Pogotovo što su htjeli to i ovaj jedan jako neinteligentan, da ne kažem glup potez, ne promišljaj, ne znam ko ti ljudi u FIBA-e, kako ti ko misli, ko radi tamo s ovim loptama i s ovim budalaštinama. Tako je, to sam da te pitam, eto iz košarkaškog Google-a, to može da bude problem? Ne da može, nego to je takva budalaština, vrlo je... Ne razmišljam ni puno o tome, znaš, košarka ide neka tome da se gleda kao, kad mi gledaju kroz poslovno, kroz biznis. I ti čelnici FIBA, kao što znaš, pratiš, nije prošao u onim momentima pre Bodiroga, prošao je ovaj čovjek koji je bio u Formuli 1, treba bi biznismeni. Znači da guraju tu ligu i njih zanima samo profit i širenje profit. Ne isključivo samo, ali više naginju ka profitu nego ka nekoj zdravoj ekspanziji sporta. Po logici gdje ko se razvija, da tu se lagano pojačava, nego na silu sve rade. Tako da, ta promjena lopte, to itekako ima utjecaj. Ja sam jedne godine u Španiji, dvije godine za redom igrali ligu da smo igrali s tri lopte. Igramo domaće prvenstvo sa Nike loptom, Euroliga se igra sa Molten, Španski kup se igra sa nekom, ne daj Bože, ne znam, Spalding, nisu popisali ugovor. Tako da ti u tri nedelje igraš tri različite lopte, što je baš, tko je igrao košarku zna da je, čini se da je svaka lopta ista, nije, svaka ima drugačiji. Engleski žargonom grip, taj hvat i kožu i teksturu, mada ona treba da bude po svojoj po pravilima FIBA. Košarkaška lopta je teška od 567 do 650 grama, on ima neku varijaciju, zavisi od naduvanosti, ali kakva je, da li je mlitava, da li odskače, da li leži na ruku, čim je ona direktno iz vreće izašla na teren, ona je ovakva ko sto glatka, nije ni to dobro, klizi puno, da li je vlažno u sali, nije, joj, ima tu mnogo faktora, ali generalno jako nezreo potez FIBA da uradi to sada u finalu. Mislim, kako nama, tako i njima. Tako ne, je, da. Nešto se ne pravdamo, kako nama i Nemcima isto, ali generalno, šta su oni htjeli postignuti tom promocijom te lopte i to? Pa nešto, vidjet ćemo, nadamo se da to neće biti veliki problem za... Daj Bož da bude problem za Nemce. Tako je, da može. Želimo da bude problem za Nemce, za nas ne. Da. Ništa, što se tiče Kanade, meni je za oko zapao Aleks Avramović i mislim da su svi o njemu pričali, o njegovoj odbrani i o njegovim emocijama posle pobede i rasplakao se pred kamerama i nekako je sve to uticalo na, i na ekipu i na nas koji smo to pomno pratili, verujem i na čitavu naciju. Aleksa je, diskutovali smo ti ja o tome, jedna od uloga njegovih ove reprezentacije upravo to, ta energija. On je došao prepoznati ovdje ne kao igrač od velikog iskustva, da ima za sebe 20 sezona pa će igrati na iskustvu, da ne imamo mi negdje takvog igrača, imamo i Stefana Jovića na lopti, takvog imamo koji negdje... Koji je inače oborio rekord, ne znam fenomenal, da li si... Fenomenal, da, oborio rekord po svojoj sobstveni, je tako? Tako je. Juče je Letonac oborio rekord u asistencijama, ali generalno Jović igra fascinantno, doktor košarke. Stefan Jović, doktorska igra na playmakerskoj poziciji. I uvijek je negdje dečko ispod radara, ali nezasluženo, želeo bi da se on malo vine više, da se njegov ime vine, ali o tom potom Avramović, sam završim, znači njegova igra je prouzrokovala da se drugi probude, razbude, da imamo... Da njih uvedemo u neke, između ostalog njegova. Njegova da je krila, agresivna igra, da i Davidovac. Tako je. Moj brat u tetke što kažu da ide igra i on agresivno na prvoj liniji, da Milutinov iziđe više, da Bogdan igra više, da rizikuje, iako je naš najbolji skorer. Da je Dobrić, fascinantna igra, znači svi su Gudurić na lopti, vrlo agresivno. Znači, kako prvi igra na lopti, ostali su refleksije njega. Tako da je on tu nama dao krila, jako je dobro bilo. S te strane, gledano, znači on je otvorio utakmicu na taj način da mi preuzmemo početnu inicijativu, da mi udarimo prvi šamar, pa dalje kako će biti, bit će. Mislim da je spustio Kanadu, igru Kanade na jedan nama
sjajan nivo, a njima vrlo ružan, nezavidan nivo, znači da su bili iznuđeni šutevi, nekvalitetne odluke, brze, glupe, nervozu su uveli, sve zbog tog pritiska, koji je, opet kažem, inicirao direktno Avramović. Ništa, tvoj kolega, malo i moj, Mile, sa kojim smo razgovarali u prethodnoj emisiji. Ovaj je rekao samo spustite loptu Milutinovu i poslušali su. Ja mislim da jesu bivši, moj bivši kolega po struci, jel, a sad ste sa istim vodama. Ovaj, samo da, verujem da su čvrsto slušali Mileta i da su spustili loptu Milutinovu. Milutinov je, ponovit ću, pričali smo prošli put i ponovit ćemo opet da Bož zdravlja kad osvojimo ovu utakmicu. Milutinov je naš kostur, naš vođa. Tako je. Koliko god mi vidjeli Bogdana, fascinantne igre, on ubacuje. Milutinov je taj koji daje celoj ekipi isključivost, znači pa i naravno i Bogdanu Bogdanoviću. Ako malo pratimo košarku, vidimo da on mu od tih 20 poena 10 napravi Milutinov, 12. Znači on mu daje slobodu kada igra odbranu da zna, aha, i ako loše odigram, Milutinov je iza mene. Idem u napad, aha, ako šutnem lošu, ispratit će Milutinov i on čovjeka koji je dole. Svaki ulaz, prodor, on je tu. Milutinov ima jako dobru liniju pomeranja, odnosno na loptu, praćenje po čarnoj liniji, po laktovima na reketu. Znači njegov jako inteligentan igrač, školovan igrač, zna kako da se odnosno na loptu pomeri gde i da to kažnjava. Pričemu on krupan, pravi onaj, što se kaže, stara škola centar, teški centar, nije teški, ali centar u smislu po statici. Po kilama, nije lepršav kao Petrušev ili kao druga vrsta igrača. Tako da je Milutinov je naš kostur od čega sve to kreće, naše sjajne igre. Mislim da li spuštanjem lopte njemu davati direktno igra 1-1, da li uopšte samo da lopta prođe kroz njegove prste, pa makar i na vrhu reketa, da donese ovu odluku, da privuče pažnju na sebe, bilo kako bilo, on mora da ima loptu. I kad god je on imao, mi smo pobeđivali, delovalo je nama lako, verovatno nisu lako pobeđivali, ali su imali tečnu igru, prelepu igru i za gledanja i, Bože moj, i za rezultate. Malo bih da prokomentarišemo i Nikolu Jovića. Komentarisali smo i u prethodnim epizodama da je jako bitno to kako ekipa krene u prvoj četvrtini i u toj trećoj četvrtini. Da. I nekako na početku treće četvrtine, ok, mi smo imali vođstvo sve, ali kao da je bilo malo problemčića u napadu. Jeste. Si vidjela, malo smo... Tako je, malo smo pali. Ali mene je to oduševio Nikola Jović, koji je nekako pokazao i svoju zrelost, negdje sam pročitala igra kao da je mator, pa sam se nasmejala. Baš je onako imao neke zrele postupke i nekako je ponovo digao ekipu. Kvalitet, to je njegov kvalitet. On kvalitet ima, znanje će još više da stiče iskustvo vremenom, tako da može biti sve bolji i bolji. Jeste u tom momentu, pričali smo o tome, prvih kad sam... Samo da pregrbimo početak drugog polovremena, mi smo krenuli malo kilavije negde, napravili su oni neki, da kažemo, teniskim žogovnom break od 5-6 poena, tako 6-0, 5-0, spustili su nas 7-8. Za nekih, koliko smo bili, 3-14, nije važno, brojevi nisu bitni. Ali tu smo se zadržali, osvestili i ponovo nastavili na jak ritam, zahvaljujući upravo i uticaju mladog nam Jovića, ja to definišem kao stariji i mlađi. Tako da, zahvaljujući Nikoli Joviću, prikaš odlukama, dobrom postavkom u odbrani, tom energijom, imao je dosta jak uticaj u prvih 5 minuta, tako da, ali pregrmeli smo to. To što je najbitnije i to nam je posle iznelo ostalih 15 minuta, ide do kraja utakmice, da možemo lagodnije da opet postavimo ovaj inicijalni ritam koji smo imali na početku utakmice. Da posjetimo malo vremena i Ognjenu Stojakoviću, koja je član stručnog štaba kod nas. I nekako, možda je on imao i najveći uticaj za scouting ove ekipe i generalno kako smo se mi nosili sa Kanadom. Šta ti kažeš? Ja bih rekao da je, recimo, pretpostavka moja. Ja to tako vidim, sve subjektivno mišljenje, da je nemerljiv uticaj Ogija Stojakovića prisustvom u ekipi. Ognjen Stojaković je dečko, generalno Stojaković i Nikola Stojaković, pozdrav ovom prilikom za obojicu. Braća su ljudi koji žive, Ognjen Stojaković živi za košarku. On je kao mlad i otišao u igru, je shvatio da ne može da igra, otišao kao mlad u trenerske vode i put ga je naveo u Ameriku. Međutim, tamo se je prepoznao kao sjajan čovjek za individualni rad, za prepoznavanje. Jer u individualnom radu je suština najbitnija da ti oko odleti na detalje. Ne menjaš ti mnogo kod čovjeka kad ga menjaš, kad ga pomožeš, nego na detalje, malo promenio, ovo promenio. E sad, on to, njegov oko za detalj, prekopiraju tim s košarku.
ne vidi, ne gleda da li je bilo dva bloka, tri bloka što svi vide. On vidi tačno detalj ko kad, koji pod oglem ugla utočio, koga je lupio, vidi, on ima njemu vrlo dobro beži oko gdje treba po terenu. Da, on se generalno i bavio video analizom. Tako je. Mi imamo u Americi, i da. Nenada Jakovljevića, našeg sjajnog isto mladog trenera koji je tu video analizi, nema ga mnogo na videima i na slikama, nema ga kad kamera hvata, on je uvijek u, što se kaže, backstage, ima ga po tunelima, može se vidjeti i tu je. Nešaković radi fenomenalan posao također, on to i radi, priprema, mora pogledati 20 utakmica prije, posle, sve, da. To je ozbiljan krv posao. Tako da, ali da ne umanim njegov uticaj na celu pripremu, mislim da i Ogijev dodatak je na samoj utakmici živan. Ne sama video priprema utakmice, analiza i bavljenje kako ćemo pristupiti, nego kad krene utakmica, ti žive stvari na timeoutu. Šta će reći, kome će reći, kad će reći, on kaže igraču, kaže treneru, savjetuje ovoga, vidi. Znaš, uvijek ti treba i drugi ugledanje. Kogod da je, ja bi se bar okružio ljudima da reci mi, sa raznovrsne strana, kažite mi vaš ugao, kako šta vi vidite, ne mogu da vidim sve sam. Tako da je njegovo, čini mi se njegovo, jako mi je drago što mi kao Srbija dolazimo do finala i osvajamo ovo. Znači mogu već reći da smo, da već osvajamo ovo i drago mi je što se u takvoj ekipi pobjedničkoj nalazi Stojaković, Ogi Stojaković koji zaslužuje i treba da se priča o njegovom uticaju tu jer sigurno ubeđen sam da ga ima u ogromnim količinama. Tako je, tako je. Finale, Nemačka, evo mi kažemo ovdje, očekujemo pobedu, držimo evo ove palčeve da, ja imamo da ne odstupimo. Nema mnogo da kazujemo ljudima naše rituale, imamo mi, funkcioniše. Šta ti očekuješ sada od Nemačke? Rekli smo ekipa bez poraza, ali kaže kolega Bojan Vinulović i ja bih se tu složila da možda nije imala test kakav će imati sada protiv Srbije. Pa mi smo imali jedan poraz, a gledamo tako. Ekipa bez poraza, znači to imao ti jedan ili tri poraza pa osvojio u finalu, može i tako, da je možda imaš tri, ako se kocki se slože po grupama, da li možeš da imaš i da osvojiš, nije imala, ali apsolutno sam saglasan da nisu imali baš nekog, jesu, nisu imali odbrambeno, možda nisu imali, imali su jako ekipe koji vrlo dobro napadaju, koji se bave napadom. Oni su savladali ljudi Amerikance, ali test odbrambeni, oni su dali Amerikancima 113 poena, tako. To je jedna... Baš je bila NBA utakmica. Baš jedna loša odbrambena utakmica, loša evropska utakmica, ajde, ja bih dijelio na evropske, to je jedna prosječna utakmica u Americi. Da su Amerikanci navikli, to pršta i tamo s poenima. Ali za Evropu u 40 minuta, kad si je 40 minuta, ne 48 kao u Americi, dati 110 i 113 poena, znači, ajde, preko 100 poena, to je pokazatelj da je katastrofa odbrana igrana, ili da nije igrana uopšte. Ali čudno, mislim, Nemci igraju u evropsku košarku i nekako čini se da su tokom prvenstva imali dobru defanzivu. Jesu oni imali defanzivu, ali njima je i, da izviniš, prslo 100 poena, sve preko 7-8 metara, nešto što nije kontrolišeš. Nemci sa svojim evropskom košarkom, znaš kako, većina nemačke reprezentacije igra u Europi, evropski igrači. Sad, mnogo u evropskoj košarci razlika neće baš, svaka ekipa Evropi staje posle određenog broja pokušaja, neće ići u nedogled. A američka košarka ona ide u nedogled, oni su tamo šutiraju celu utakmicu samo da ako ide šutiraju, i ako ne ide šutiraju, ako im je to koncept. Kod nas ima negdje te, ne kažemo logike, nego nekog razmišljanja kada će igrači stati, kao da daj sigurno neće šutirati, više šutno je, nije lud, šutno je pet puta. I uvek kod nas ima takve utakmice, ali retko su da ekipa šutne 60 puta s polja, 70, da su to stvarno neke iznutra igre, da se gradi, treneri traži unutrašnju igru, traži se neki lakši poeni bliže košu. Amerikanci su imali i tranziciju, naravno, i mnogo šuteva s polja, tako da mislim da su oni tu bili nesnađeni. Nemci, u toj igri kako to zaustaviti, te šuteve s polja, brz šut sa velikom distancom i pri čemu su oni krupni igrači. I ti ako jesi da. Tu, nisi, suštinski nisi, moraš baš blizu da mu budeš, nevjerojatno je to možda poremeti njemu izbačaj. Znači on može samo se zasniva tome da li je u balansu ili van balansa, ali generalno možda će ovo biti njima, ne možda, sigurno, ako mi ponovimo ovakvu odbranu kao protiv Kanađana, ne kažem, pre toga je sjajne bile protiv Litvanije, da će biti na teške mukama Nemci. Koliko misliš da visoki igrači u redovima Kanade mogu nama malo da pomrse konci? Kanadu smo završili.
A u redovima Kanade teško da mogu da nam pomoći ako vam se... Dobro, a? U redovima Nemačke, dobro, dobro. Mogu, naravno da mogu. Na pomoći sa Konca su dobri igrači, sjajni igrači, nema svako ove finale. Znači, tu sad treba biti... ali kažem, voleo bi da možda opet se ponesemo ovom taktikom. Malo pre smo pričali o tome da mi opalimo prvi šamar, pa neko oni misle o nama, da ne misle, da ne stignu da misle o napadu, nego da se kukavci brane celu utakmicu. Da oni nama mogu da zadaju muke, mogu. Njihovi igrači su vrlo poletni igrači. I visoki, i ajde i bekovi, naravno, ta bekovska linija, ali mnogo su lakši trče, ta košarka je mnogo drugačija. Više se zasnivaju na igru tranzicije, ako nama to nije strana igra. Mi možemo da igramo i poziciju, i stranu, ali su isključivo jako dobri u tome, naglašeno mogu da igraju. Tako da, može nam biti problem, ali ako uključimo sjajnu agresivnu timsku odbranu, ko što imamo pritisak na lopti, ta lopta da visoko od njihovog neće ni doći. Ne bi trebala doći, ako odigramo sve kako treba da odigramo. Tako da, eto, s te strane, opet bih naglašavao, daj da se mi bavimo nama, da mislimo o našoj igri i da se fokusiramo, da analiziramo sami sebe, a tok utakmice, to jest nemački ulaz Nemaca u utakmicu, već je neka druga stvar, da bude plod našeg rada. A Schruder? Da li ga pustiti da... Schruder? Da šutira ili... Pusti, ne bi ja, da, to je taktika, sad pusti. Pa kao, da li će se upaliti ili ne? Pa nema, to je suludo. On troši svoje lopte, pa troši. Znači, takav igrač će potrošiti određen broj lopti. Ili neće. E sad, toko pita da pusti Bogdana, pusti ga šutne, pa ako se ne upali kao protiv Italijana. Tako on je. Potroši svoje određene lopte. Ako on troši 15 po utakmici, 16 lopti, 17, 20, ajde, krugli broj 20, lepše. Samo je pitanje da će on šutiti, da li 21 ili 17, 18, ali opet to je velika količina ispaljenih lopti. Pod kojim, ja bih ga preopteretio da budu teški šutevi, nerezonski šutevi. Mogu da ne takve ima protiv Italije. Znači, da, ne da ga pustimo. Nego on će se šutnuti pa će šutnuti, ali da ga pritisnemo toliko da to budu teški, jer mnogo se Nemačka i oslanja na njegove poene. Znaš, veliki broj komad poena je Schruderova, direktno njegovi sad dajde. Ako mi svedemo njega na 5 poena, mi smo dobili utakmicu. Recimo, neko ostali svi daju svoje. Ima one dve taktike, ili da zaustaviš glavnog lidera, a ostali da se razigraju. Dve glupe taktike, ili da zaustaviš ostale, a on nek da svoje. Ja mislim da poznavajući Pešića, da nema šanse da on pusti, bar po njegovoj želji sad, ekipa će igrati svoje, da se dozvoli da se Schruder raspucava sam, da ga puštamo, da branimo druge, nego bit će jak pritisak. Ja verujem, na videćem utakmici će biti isti pritisak Avramovića na Schruderu kao što je bio na ovom našem Gilgisu, kako se na francuskom izgovara, u stvari. Neverovatno jak pritisak na lopti i iz toga ćemo tražiti neke lake rezultate. Ja bih da malo prokomentarišemo to da je u našem slučaju tim možda i nadigrao taj individualni kvalitet. Jeste dva puta već, boga mi. Znači, odigrali smo dve fascinantne utakmice. Jednu za drugom, u kontinuitetu, mali tu razmak. I bilo je lepota gledati to. Pa jeste timska košarka lepa. Znači, lepše je tebi kad ide dešava se nešto priča, ne možda povata ni komentator, ni šta se dešava, gdje je lopta stigla, kako je, da je prelepo, mnogo se lopta kreće i na kraju na kraju lepa za oko i efikasna košarka. Jesmo, tim uvek pobeđuje, razgovarali smo o tome ti ja o pokojnom Antiću, kako je uvek naglašavao tu hemiju, tvar timska igra je stvari hemija i neka međuljudsko razumevanje i deljenje te lopte koje je nama zajednički faktor ovde, da se svi igramo s njom, to je igra na kraju krajeva. I ako se tako postavimo prema tom načinu igre, ako su svi zadovoljni, ne može biti loše, rezultat ne može da ne dođe, tako da ako nastavimo, kažem opet, mi moramo imati našu timsku igru, ne pričamo da imamo duh. Duh imamo, mi Mile je rekao ovde, hemija nam je jako dobra tu, ako je on procenio, onda nećemo... Mislim da je sad već došla do odličnog... Imali smo nju uvek, da. Hemija nama uvek bila dobra, to sad... Mi lako, javnost lako povezuje poraz sa nešto ne valja u ekipi. Da, da. I to je vrlo loše, to treba se izbaci iz folklora našeg. Ja kad sam igrao, pričao sam ti, putovo je s nama i urednik jednih novina, pa mi odigramo, izgubimo utakmicu, kaže loše nešto ekipi hemija. Mi ne učitamo skafu, ne možda verujemo, čovjek živi s nama na prvenstvu, priča da je loša hemija, mi nikad bolji, su sjajni, izgubili smo, ljudima pravda izgubimo, mislim. Da. Tako da je, to su, hemija je uvek tu bila, nemoj nikada sumnjamo u neke, to su ljudi koji su svojevoljno došli, okupili se, niko ih nije naterao, ne možda bude loša hemija kad si dobrovoljno došao.
da radiš ono što voliš. Tako da, ali kažem, način igre, timski deljenje lopte je sigurno u mnogome bolji nego individualni pristup. I nekako, kad pričamo o tom timu, timskom duhu, nema ega, nema problema sa tim egom. Nema, i da. Možda, baš zato što možda i nisu tu neke najveće zvezde. Moguće. Sigurno bi bilo drugačija pažnja, ne bi bio ego, nego možda naš stručni štab, možda i ostali igrači ne bi znali kako se postave. Možda ne bi imali tu slobodu indirektno, znaš, neću šutem, evo mi ga ovaj. Tako je. Sam, daj, moram dodaj mi je, ma možda je trebao. A neću donesem tu odluku, joj, glupo mi, on me gleda. Ne vezam da će on reći nešto, hoće ili neće taj na terenu. Ali njegovo prisustvo mnogo dekoncentriše. Kako ti kažem, menja stil igre tog mladog igrača. Možda se taj Jović ne bi razleteo, ne bi bio takav ko što jeste opet. Nikola Jović, naravno, da naglasimo. Da je tu na centarskoj poziciji tako pokriveno, možda Vramović ne bi imao te minute da su bili tu Micić, Nedović, da je bilo, shvataš, znači ne bi se ostali igrači razvijali, ne bi imali tu slobodu, tada bi možda bili veći igrači, veći, po imenima i karijerama da. Veći, naravno ne bi bili opušteni, ne bi imali taj način igre i pristup, tako da taj ego, mi nemamo igrača, ja mislim, i koji su došli i nisu došli da su nešto nadobodni, da su stava, da se svađaju, da su problematični. Mi takve momke stvarno nemamo. Od svih koji su došli i nisu došli, igraće i neće igrati, u budućnosti pozvani, da, ne, mi saberemo 6 reprezentacija, skupimo, mi nemamo nijednog, da kažemo, ludaka. Tako da se izrazimo, su stvarno divni ljudi, momci. Taj vrste ega nemamo problem, ali bi uticao imena i pojava tih naših zvezda mnogo više na igru nego što sada imamo i dalje zvezdu Bogdana Bogdanovića, jednog od najvećih tih NBA, ili tako, Milutinova, ali je drugačije, skoro drugačije. Njihova je... Bogdanović je zaista, možemo stvarno da stavimo crtu, evo, pred kraj, to je sam finiš prvenstva, pravi lider. Yes. I stvarno je kapiten i pokazao je to i u momentima kada je Srbija imala veliko vojstvo, on je pokazivao da treba da se smire tenzije, kada su se ovi naši, da kažemo, zapalili. Stvarno ima jedan zreo pristup i zaista tom momku treba skinuti kapu za energiju koju pruža na terenu i van njega, da moramo da kažemo, nikad nije bio umoran za reprezentaciju. Pa nije, da nalazio je uvek prostor i vremena za igru za reprezentaciju, odaziva se rado. I uopšte, moram da napomenem, evo da kaže, da se on uopšte ne osjeća kao kapiten. I to je isto... Deo tima. Da, tako da, vrlo se integrisan je mnogo sa ostatkom. Sa tim mlađim, dosta njih su igrači koji nemaju puno nekog, da kažem, iskustva igranja u Evropi. On ima više sezona igranja preko nego nekih ozbiljnih utakmica što imaju druga polovina ekipe, ali ne štroči. Ajde da kažemo tako, ne štroči mnogo njih, vrlo se integrisa nešto u ostalom i jeste. I on je čovjek, običan košarkaš, samo što ga mi vidimo bogovski i drugačije. Pa tako Bogdan da, Bogdanović. Da, tako, ima nečega u imenu, dobro se roditelji razmišljali. I u svakom obliku je kapiten, znači u svakom. Taj dečko je... gestikulacijom, potezima, nema nijedan ekstra sistema ispad, pravi lider, prvi na treningu dođe, već prvi dođe, poslednji ode, način igre. Znaš ti kada imaš igrača koji zna da je tu iz ovoga i onog razloga, da će igrati ulogu 5 do 7 minuta, 8, a vidi Bogdana Bogdanovića koji igra NBA ligu, igra 30 minuta, koji je glavni lider reprezentacije i koji je glavni zvezda, jedna od top 4-5 igrača prvenstva, skoči ili baci za loptu ili radi nešto, sigurno da će i ovaj da sve što nikada u životu nije pružio na parketu. Tako da sam taj uticaj, njegov pristup igri i ponašanje i van terena dovodi do toga da imamo sjajnu koheziju. Znači što je... To je možda i najvažnije pred ovo finale. Isključivo. Da se vratimo mi našim ritualima. Ajmo ti ja i ovo naše, pa je. Do sad i državo. Tako je. Da poželimo veliku sreću našim košarkašima. Čekamo to zlato i da sljedeću epizodu otvorimo rečenicom Srbija je šampion sveta. Pozdrav!